Dušanu koji smo pokazali da ne žuri. Teodosić i dalje. Sad su ga preuzeli, međutim opet traži blok. 5 sekundi do kraja, Teodosić će pokušati da reši velike daljine za 3. Bravo, majstore! Sacramento Kingsa, ovo je novi igrač LA Clippersa, hladan kao špricer, 9. njegov poen, 84-77, ide Sanchez, Paladino, pokušat će da ublaži poraz, gotovo! Srbija je prvog sveta!